Dobar dan svima. Hvala vam što ste došli. Mi smo današnju presicu zakazali pre svega da bi pokazali ovo što je predato kao idejni projekat 30.9. Vidimo da se diže neka fama, dakle nema tajni. Ovaj idejni projekat, kasnije ću vam pokazati, je praktično identičan onome što smo u travnju prezentovali i što ste vi preneli svim vašim čitaocima, gledaocima, slušaocima. Kao što sam više puta rekao, mi se politikom ne bavimo, nažalost politika se bavi nama i danima, mesecima, već sada mogu da kažem, slušamo neistine koje nas jako pogađaju. Pokušavamo kroz sve ove materijale koje šaljemo i koje prezentujemo da dokažemo da to zapravo nije istina. Dakle, presica je zakazana upravo ovde, jer ovde će se nalaziti hotel. Dakle, ne u šumi, jednoj, drugoj, trećoj, ne na šetnici, ne na Lungomareu, dakle, nalazit ćemo se upravo ovde. Znači, tačka na kojoj ja stojim je ivica sobe i u prizemlju će gosti iz sobe tu izaći u onaj jedan bazen koji se proteže celom dužinom hotela. To je i naša osnovna poruka. Dakle, Lungomare ostaje otvoren za sve. Bez obzira na referendum, bez obzira na sve što se dešava, znači hotel se gradi na ovom mestu, u rupi. Zašto kažemo u rupi? Zato što do vrha ima 15 metara. Hotel je po UPU visine 27 metara, ali ta visina se računa od ove točke. Znači 15 metara do ivice i još 12 metara, to je niže od borova koje mi sad ovde vidimo. Teza koja je pre neki dan prezentovana da se 27 metara meri gore sa ceste je naravno neistina. Ono što je najbitnije, ako mogu sad da pređem na, pošto mi je to glavna teza, mogu da vam uzmem ovaj mikrofon, da postavljam da će se bolje čuti. Vi slobodno pođete za mnom. Znači, mi se sad nalazimo ovde. Ovde ste ušli sa Lungomarea, dakle, udaljenost hotela od šetnice 125. Nema rampi, nema betoniranja, nema, znači, plaža ostaje otvorena, sve ostaje otvoreno, nema ograde oko hotela, park ispred hotela će biti novi park, pored toga uredit ćemo šumu, u park šumu i to će biti otvoreno za sve. Dakle, onaj ko je juče šetao Lungomareom, šetat će i sutra, i za 5 godina, i za 10. Ko je trčao trim stazom kroz šumu, trčat će i za 10 godina. Nema zatvaranja, nema ograde. Ova pozicija vam je, dakle, poznata, sad se nalazimo tu. Ovo je gore pristupna cesta koja i sada stoji, onaj asfalt, kad prođete od ozgo. Dakle, hotel je od te ceste udaljen 15-25 metara. To je tačna pozicija hotela. Ublažavamo ove opasne pokose, dakle, mi sada imamo gore bodljikavu žicu, sutra toga neće biti, jer će ovde stepenasto biti uređen silazak. Sa druge strane takođe, znači, bit će uređen stepenasto silazak, pešačka staza koja će voditi do Lungomare. Interesantne su pročelja. Dakle, ovo je pročelje gledano sa mora. Sa šetnice, kad pogledate, to je tih 27 metara hotela. Ali sa ceste gore, ovo je ukupna visina. Dakle, prizemlje i dva kata. 12 metara ukupno je iznad ove jame. I to se vidi na poprečnom preseku. Znači, tačno se vidi, ovo je nivo prizemlja, tu će biti recepcija. Ovo su dva nivoa soba koje su iznad i ovde su 4 nivoa ispod. Dakle, sa ove strane, samo da vidimo gde se to najbolje vidi. Evo ovde. Znači, nalazi se ta jedna podzemna etaža.
podzemna etaža u kojoj se nalazi wellness. I ovo je restoran koji će se renovirati, dakle, jedna etaža, ne dve, ne tri, nego u jednoj etaži rekonstruisani restoran. I ovde se lepo vidi, dakle, ispod nas, gde se sada nalazimo, je wellness, četiri nivoa soba koje su do vrha ove jame, u pozadini, dakle, iza nas, tamo gde je ova tribina, tu će biti garaže i iznad gore, znači, prizemlje i još dva kata soba. To je to što se tiče idejnog projekta. Dakle, ovakav idejni projekat je predat, on je identičan idejnom rešenju koje smo u travnju prezentovali i potpuno sam siguran, iako mi sada pregovaramo sa operaterima, kome god smo pokazali u svetu, svi su rekli da je ovo fenomenalno rešenje. Dakle, mi smo sa projektantima izuzetno zadovoljni i niko nije napomenuo da će tražiti neke izmene. Dakle, mogu biti sada siguran da ćemo i ovakav projekat predati za građevinsku dozvolu. Možemo sada da se vratimo tamo. A pre nego što pređemo na postavljanje pitanja, dakle, ja samo još jednom želim da naglasim ono što mi je najvažnije. A to je zapravo teza koja se stalno provlači i koja nam predstavlja najveći problem, a to je da se i u ovih poslednjih 7 dana iznose drastične laži. Pre neki dan sam čuo da smo mi čak ratni profiteri. Pazite, mi smo 2015. ovo kupili, 30 godina od danas unazad je bila privatizacija. Niko ne postavlja pitanje ni prvog vlasnika, ni drugog vlasnika, mi smo treći vlasnici i sad se postavlja pitanje kako je do svega toga došlo. Ali cijelo vrijeme se provlači ime Stevana Mujića, od privatizacije do danas, kada se pojavlja na televiziji N1 gdje promovira hotel. Kakve veze sada ima... On vas predstavlja. On je direktor društva, to je tačno. Znači ja... Bio je direktor u cementari. Ne, bio je finansijski direktor. Dobro, kada je vrlo važan u privatizaciji. Što se tiče privatizacije, ja vas još jednom upućujem da se obratite nadležnim organima koji su vodili privatizaciju. Mi sa privatizacijom nemamo ništa. To nisam rekao. Pa, evo to vam objašnjava. Bio sam, ne. Dakle, ne možemo biti optuženi da smo ratni profiteri, to je osnovna stvar. Za protek vremena od 30 godina ne možete optuživati nas. Ako imate pitanja, slobodno recite, ja sam vam na raspolaganju. Ajde, samo se. Kako rezultate očekujete? Zoran Kostić isto da ćete. Pazite što se, mislite na referendum. Da, da. Nama je to irelevantno. Dakle, mi se politikom, rekao sam vam već jednom, ne bavimo. Ishod referenduma ne utiče na naš projekat, tako da ne bih davao prognoze. Pazite, mi uopšte nismo pokrenuli kampanju. Znači, samo da vam objasnim. Samo da vam objasnim. Dakle, mi se prezentacijom ovog projekta bavimo od trenutka kada je idejno rešenje ugledalo svjetlost dana. Dakle, od travnja meseca. Sve što je od tada do danas rađeno sa naše strane je imalo za cilj da prezentujemo projekat. Tada smo još obećali da će svaki korak koji budemo preduzeli biti komuniciran sa javnošću. Pa smo, kad smo radili istražne bušotine, o tome obavestili građane preko vas. Kad je predat zahtev za lokacijsku dozvolu, takođe smo vas obavestili o tome. I naša kampanja prezentacije projekta, koja je u ovom trenutku prilagođena atmosferi koja se u društvu formira, je jednostavno nastavak te kampanje prezentacije projekta. To nema veze sa referendumskom kampanjom. Da, ali niste mi odgovorili, zašto ostani doma? Samo da uzmem vazduh. Dakle, dozvolite da uzmem vazduh. Poruka ostani doma je rezultat pitanja koje nam svakodnevno postavljaju oni koji su za gradnju hotela. Jer jednostavno njihova pitanja su svedena na jedno, šta da radimo na referendumu. I mi smo im rekli, ako ste
Ako ste za to da se hotel gradi, nema druge poruke nego ostanite doma. Da, ali time rušite jednu demokratsku instituciju, nije u pitanju za ili protiv. Vi biste trebali reći, izađite i glasite za jer je hotel, okej. Pa nemojte, molim vas, mislim, to je neozbiljno od vas. Jasno pa nisam i vama, da na svijetu neka jasno ruši referendum. Jasno je i vama, ako mogu da odgovorim, jasno je i vama da izlazak na referendum znači podršku inicijative koja se bori protiv. Nije, dakle, istina. Evo, ja referendum je za sve, možemo, i za za i za protiv. Možemo o tome nakon ovoga, dok, ali, dok. Zaista opterećujemo sve se. Da je to slučno. Ok, hvala lijepo. Pa ne mogu da vam dam odgovor koji želim. Ne, ne, ne. Vi ste rekli već sve sa osnovom doma. Ti ne uopće nešto ediciram, za ni protiv. Odnos prema neposrednom izjašnjavanju svih puljana. Mi to ne sprečavamo. Dakle, kao što sam još rekao... Još ste koristili korona poziv. To nije korona poziv. Po čemu je to korona poziv? Zato što ste koristili korona... Pa ne, to je. Mogli smo reći... Maslina je neobrana. Vi biste i onda našli neku zamjerku, a znate sami da je sad sezona branja maslina i da će jedan broj ljudi u nedelju brati masline. I onda biste nas optužili opet da obstruiramo. Nemojte sad, vi sad naprijed govorite nešto što pa, se ne zbiva. Gospodin Angelski, zamolio sam vas da o tome polemišemo kasnije. Pa nije sad polemika, ovo je konferencija za novinare gdje smo mi domaćini, mi pitamo. Ne, ne, sve je okej, ali ja vam dam odgovor i vi postavljate uporno pitanje dok ne dobijete ono što želite. Ne, ja to ne mogu. Uopće nije točno. Ali dobro, hvala vam na odgovor. Molim.